Kad je to Srbija u Evropi u dve godine bila najbrže rastuća ekonomija, osim u poslednje dve godine? Nikad u svojoj istoriji. I to su činjenice. Naša je poruka jednostavno da nema nazad i nećemo nazad. I nećemo u lance i katance da se vraćamo. I zato vas ja molim da tog 3. aprila izaberete onu Srbiju koja će čuvati svoju samostalnost. I verujem da je moguće da uz vašu podršku sačuvamo mir i stabilnost. Tako ćemo da pobeđujemo i tako će Srbija da ide u budućnost.